Znanje je bolje od bogatstva, jer ono tebe čuva. Bogatstvo moraš ti da čuvaš. Pre nekoliko godina, na zahtev Ministarstva prosvete, Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj došla je do poraznih saznanja. Srpske škole ne uče đake da izražavaju svoje mišljenje, a školska znanja ih ne pripremaju za život. S druge strane, profesori u školama moraju da se pridržavaju plana i programa, a tabla i kreda su glavno sredstvo, te jedino što preostaje jeste lična inicijativa profesora. Glumac i profesor sa Akademije umetnosti danas polemiše sa nama o tome kako bi bilo kada bi nas sistem učio i obučio za nevolje kao što su požari, kao što su poplave, depresije i sl. Upravo vi, profesore, zato što na odseku za glumu simulirate razne situacije u mašti, a nažalost, neretko smo svedoci takvih situacija i u realnosti. Dakle, profesore, kako bi bilo kada bi nas sistem učio? Pa, ovdje se sad dosta ste izmešali stvari, mislim. Pre svega, meni sistem, kad kažem sistem, ja već ne znam na šta mislim. Ja pretpostavljam da ovo pitanje je vezano za velike dve te tragedije koje su se u Novom Sadu dogodile. Ali, s druge strane, mi se čini da ta pitanja dolaze iz nekog, upravo zbog tih tragedija koje su se desile, dolaze iz nekog straha našeg od nečega što bi moglo kao takvo da se desi. I zbog toga mislim da je presudnija, čini mi se, tu lična inicijativa. Ja duboko verujem da, što se tiče preživljavanja, neki mehanizam u nama postoji. Ako postoji dovoljna svest i objektivnost u odnosu na određene stvari, da ćemo onda sigurno i reagovati na pravi način. A mislite li da našem obrazovnom sistemu nedostaju obuke tog tipa? Ja sad ne mogu da vam kažem to, jer ja zaista s tim nisam baš nešto upoznat. Svašta nama nedostaje. Meni je važnija ova vaša rečenica koja jeste poražavajuća, a to je da se školski sistem na određeni način, mislim da bi trebao da se menja i upravo ovo kako ste rekli, da se ta deca od malih nogu još uče da upotrebljavaju svoja znanja. Jer duboko verujem da su sva znanja u nama i da smo mi profesori ili pedagozi ili vaspitači, pa čak i u vrtiću ako hoćete, tu da samo otvorimo mogućnosti kod svakog pojedinačno, da pokrenemo te kreativne prostore unutar tih malih bića, posle toga i velikih kao studenata, da oni mogu da slobodno izražavaju svoje mišljenje, svoje stavove i svoja znanja koja imaju. Samo nisu dovoljno svesni toga. Hvala vam, profesore. Profesor je napomenuo kako je ipak inicijativa na nama, iako možda školski i obrazovni sistem bi trebalo da uvede neke promene. Pa, Milane, da li bi se ti nadovezao ili imaš neko mišljenje o ovome što je profesor rekao? Pa u principu profesor je pričao o tome da taj sistem zaštiti nekih stvari koje treba da se uče vezano za taj deo je problem još u ranom dobu. Znači, to bi trebalo da bude u osnovnim i srednjim školama, a već na samom fakultetu kad dođe da se studira, dakle, tu već dolazimo do profesionalnih opredeljenja ljudi koji se bave nekim drugim stvarima tada već. To je već kasno možda za takve stvari, to toliko samo. Ja mislim da je prva stvar zbog koje volim akademiju, jer je to mesto gde ja mogu da dam sebe. Ne moram da dajem nekog drugog ili da se pravim da sam neko drugi. Hvala ti. Evo, profesore, čuli smo šta je ono što Akademija pruža. Jeste li vi saglasni s tim da je sklad između nauke, religije i umetnosti zapravo najviši cilj kulturnog razvoja? Sklad? Između nauke, religije i umetnosti. Pa ja imam malo drugačiji pogled na taj sklad što se religije tiče. Mislim da nemam ništa protiv, naravno, mislim. Ali ne bih rekao da taj sklad nešto tu sad posebno čini. Pre svega to znam da je bilo u ovom pitanju da je to neka stvaralačka kao možda disciplina. Pitanje religije je za mene pitanje verovanja ili neverovanja. A ovo drugo
I često može da se dešava da religija na određeni način, po meni bar, može da zatvara neke kreativne stvari i da ih vrlo rigidno nekako postavlja. Ovo su ipak dve drugačije kategorije i nauka i umetnost su zapravo polja čiste kreacije. Ja ne osjećam neku kreaciju sada u tom religioznom nekom smislu, da je to prostor gde može nekakva kreacija. Ona naravno može da bude poticaj. Može da bude poticaj nekom umetniku, kao što naravno postoje niz umetnika koji su iz nekakvih religioznih pobuda stvarali određena dela religioznog sadržaja, ali oni su pre svega po meni umetnici. Umetnici koji su otvarali, ovo je bio poticaj samo da se otvore njihovi kreativni prostori. Aleksa, evo ti si student Prirodno-matematičkog fakulteta. Šta ono što je tebi nedostajalo i da li su vas negde na fakultetu podsticali na kreativnost o kojoj je profesor i govorio? O kreativnosti na fakultetu, da, može se reći da malo gledamo, na primjer, ja kao biolog da gledam malo širu sliku, ali meni je dosta pomoglo to što sam u sistemu neformalnog obrazovanja dosta napredovao i to što sam kroz taj vid volontiranja i, na primjer, međunarodnih razmena naučio dosta toga i naučio sam zapravo veliki broj informacija koje ne bih mogao da naučim kroz formalni vid obrazovanja. Takođe i neke veštine koje se ne stiču kroz formalni vid obrazovanja, to možemo kroz neformalni vid obrazovanja, jer formalni vid obrazovanja je zapravo imamo produkt, a dok u neformalnom vidu obrazovanja mi imamo proces, pa kroz taj proces nešto i naučimo. Kako god da postavimo rečenicu našeg naslova, niko nas nije naučio da, mnogo toga je ipak do nas. Svetlana Obradović je istražila za vas. Iako studenti leta uglavnom koriste za odmor i beg od obaveza, ponekad nije loše napustiti sopstvenu zonu komfora. Pored popularnih američkih work and travel programa, studentima se nudi i mogućnost odlaska u neku evropsku zemlju, gde će kroz stručne prakse usavršiti svoje znanje. Jedan od vrlo zanimljivih programa jeste Work and Travel Kina. Kandidati odlaze u Kinu i rade tamo godinu dana u kineskim školicama i uče decu engleski jezik. Summer camp gde mogu svoje neko umeće, da li je to sport, umetnost, da prenesu na američke klince u američkim kampovima. Recimo, to je onako zanimljiv program. Work and Travel Francuska. Za one koji znaju neki B1, B2 nivo francuskog, idealan program da rade u ugostiteljstvu u Francuskoj i da unaprede francuski jezik. Studentkinja Ekonomskog fakulteta Jelena Maliđan navodi da je za odlazak na studije u Španiju trebalo dosta hrabrosti, ali da ipak želi da se vrati u svoj rodni grad i ovde primeni svo stečeno znanje. Ja sam se prijavila na Erasmus Plus i glavni uslov, ja bih rekla, da je bio jezik, budući su mi predavanja bila na španskom jeziku. U Austriji imala sam 10 meseci prvo studija, a zatim 2 meseca praksa u banci. Upisala sam jedan zanimljiv master program koji traje 2 godine i koji podrazumeva studije u 3 zemlje, na 3 različita univerziteta. U pitanju je Karlov univerzitet u Pragu, zatim drugi je Leiden univerzitet u Holandiji i treći je Pompeu Fabra univerzitet u Barceloni. Za Španiju me veže to prvo iskustvo i taj prvi moment i studiranje na španskom, usavršavanje jezika ljudi. Za grad me veže sjajna ekipa koju sam imala, mi smo bili bukvalno kao porodica, a opet Prag ima neku svoju istoriju, boemski je grad, nekako sam se povezala na drugi način, dok Holandija, bukvalno savršena zemlja, organizovana, najbolji možda i edukativni sistem je tamo. Putuj, obiđi i upoznaj, jer tek tada ćeš osetiti radost koju sa sobom nosi povratak. Evo, kao što smo videli u rubrici, inicijativa zaista jeste uvek na nama i kada nešto zaista želimo, onda to možemo i ostvariti. Ali ipak nam negde nedostaju rečenice tipa niko vam ne obećava da je život fair, bravo, uspeo si da daš veštačko disanje, obučit ćemo te kako da reaguješ u slučaju požara. Profesore, koji je vaš komentar na ove rečenice? Imate li možda da dodate još neku? Pa znate šta, mislim, nema mnogo toga. Mislim, niko nas neće naučiti da je život fair ili ne fair. To je već prvo gde bi se zaustavio. Mislim, u ovim godinama
shvatam da, kako kažem, treba koristiti samo pun kapacitet života. Treba biti objektivan i svestan onoga što se dešava. Svestan svog života. Ja mislim da nas život već sam vodi i upućuje često, a mi to ne umemo jednostavno da prepoznamo, jer živimo, a pogotovo vi sada, mladi ljudi, živite u takvoj eri koja je informatički nepodnošljiva postala. To je obilje informacija koje dolaze s polja, to je moraju se donositi važne odluke u smislu toga, a to možete jedino kao veoma osvešćeni ljudi koji, da se sužava, kako da kažem, taj izbor prema onim istinskim mojim potrebama i mojim potencijalima. Dakle, nekako bi trebalo doći do toga pred samoispitivanjem neprestanim, dolaziti do otkrivanja toga šta su zaista moji potencijali. Šta su moje želje, ali zaista, sem onoga da imam džip i da imam kuću na moru i da imam još jednu kuću i da imam, jer tu tome nema kraja. Tako. To je širenje jedno koje na kraju ne može nikoga da napravi srećnim čovekom. Ovo drugo čini mi se da može. Pravi izbori, poniranje u sebe, upoznavanje sebe zaista na pravi način i mislim da to može da nas čini, kako kažem, i odgovornim ljudima i ono što je najbitnije, neogorčenim ljudima koji će da gledaju druge šta rade. Jer ako se budemo merili sa drugima, obezbeđeno nam je to, taj stav ćemo imati da život nije fair prema nama. Koleginica Bojana i ja bile smo na ovakvom programu u Americi Radi i putuj i u početku naše porodice to nisu odobravale jer je bilo moguće da zapostavimo obaveze na fakultetu, što se ipak nije desilo i to iskustvo za nas je bilo vrlo dragoceno u smislu jezika i upoznavanje druge kulture. Pa koji je vaš savjet za nas vezano za to kako da u sistemima koji to često brane, pa i roditelji, ne samo sistem, dozvolimo sebi da sebe poslušamo? Pa, tako što ćete poslušati sebe. Nema tu druge stvari. Mislim, ponekad umeju roditelji. Mislim, ja sam roditelj. Naravno da ponekad umemo da budemo, kako kažem, isključivi u tom smislu, iako to apsolutno ne bismo smeli da radimo. Mislim, to je po mene ozbiljan greh. Mislim, mlad čovek mora da ide tamo gde osjeća potrebu da ide. I naravno kakve to veze ima, da li ćete zapostaviti godinu. Mislim, ako je to bila potreba da se ide u neku zemlju, da se otkriju neki ljudi novi, da se otkriju neki novi sadržaj tamo, naravno da je to sasvim legitimna stvar i to ne bi trebao niko da nas sputava u tome. Snaga tog uverenja, što više ako ste na tom putu nekakvog upoznavanja sebe, ja verujem da dolazi do nekakve snage uverenja protiv koje niko onda ne može ništa. Mislim. Nema tu posle svađe, nema tu ničega. To kad je nešto tako, ono je tako i ne može biti drugačije. Mislim. I tu mislim da izražavanjem takvog nekog stava slobodno moraju roditelji da ustuknu pred tim. Tako je. Upornost i tvrdoglavost. Ivan je takođe odlučio da posluša sebe i ti si, Ivane, 2 puta bio u Americi. Šta je ono što si tamo naučio i kako je to tvoje životno iskustvo? Možeš li da nam preneseš neke tvoje utiske? Da, Bojana, bio sam 2 puta u Americi, znači 10 meseci kumulativno sam proveo u Americi, radeći, putujući i ono što sam naučio tamo je zaista značajno za moj život. Ono je nešto što me promenilo kad sam se vratio kući, sam video i posle prve godine i posle druge godine značajne promene na sebi. Pre svega nisam imao nikakvo radno iskustvo unutar Srbije. Kad sam otišao tamo, to mi je bilo prvi neki
kontakt sa nekom ličnom zaradom, sa nekim poslom koji sam obavljao ja u životu. Do tad sam samo školovanje, obrazovanje, srednja škola pa fakultet. Mi nisu nekako dozvoljavali redovna predavanja, mi nisu dozvoljavala da radim i onda sam na to pauzi između, znači na letnjem raspustu sam otišao u Ameriku i jeste, svidelo mi se prve godine, otišao sam i druge i naučio sam mnogobrojne stvari. Pre svega osamostalio sam se, to što je profesor napomenuo, da je bitno da mi osetimo u stvari, da pronađemo sebe. Mislim da je ponekad bitno pronaći sebe i moguće pronaći sebe jedino tada kad ste odvojeni od svojih, kad ste sami, kad ste prepušteni sami sebi, jer onda vidite u stvari ono to što vi želite i nemate neke okolne faktore koji vas putavaju potencijalno u ostvarivanju toga što vi želite da budete. Te sama Amerika mi je zaista pomogla u tome da se pronađem donekle. Kad sam se vratio nazad, imao sam nekako bistri um i bistriju sliku toga šta ja želim u životu dalje da radim. Hvala ti, Ivane. Slažem se sa kolegom u potpunosti. A vratila bih se opet na porodicu i na roditelje i u slučaju da je nama naše iskustvo bilo greška, možda i verovatno je moguće da bismo prebacili tu našu grešku na krivicu roditelja. Zašto su nas pustili i tako dalje. Pa koji je vaš savjet i koje je vaše mišljenje o ovom fenomenu prebacivanja krivice? Ja ne verujem u grešku uopšte, pre svega. Ja mislim da sve što nam se desi je vredno poštovanja i nekakve analize i posmatranja. Greška ne postoji. To što nam se desilo u životu, apsolutno nam se desilo sa nekim razlogom. I u tom smislu nema greške, nema dobrog, nema lošeg. Sve ukupno to je život. Naravno, mislim, naše poimanje, mi od stvari činimo da ih posmatramo kao grešku ili kao nešto što je loše što nam se desilo. Često se to znate sigurno iz iskustva i vašeg, često se dešava da nešto što je izgledalo kao katastrofalna greška i mislili smo da smo propali skroz, prođe 10-ak godina, vi se osmehnete na to i kažete jao, kakva divna uspomena, kako je to bilo, onda se to... Zapravo se ništa nije tragično dogodilo i ništa nije strašno, nego sam ja samo postao bogatiji za jedno iskustvo. Život me je tamo poveo. Ja vam kažem, ako budete pratili zaista život, objektivno otvarali svoju svest, bili prisutni u datom trenutku, i živeli ga tako, mislim da su tu benefiti strašni. Druge sve stvari mogu da vas zavode i da nam naše misli sugerišu da ja sam daleko zagledan u budućnost i ja ću jednog dana tamo stići i onda se ne stigne, onda sledi razočarenje, Mislim da život treba pratiti iz dana u dan. Iz dana u dan, iz trenutka u trenutak. Biti sa tim stalno, ja vam govorim, to jeste nekakvo glumačko iskustvo. Scena nam to govori. Mi na sceni se učimo da budemo u apsolutnom prisustvu. Da smo u trenutku sada i ovde, kao što smo mi sada i ovde, i da puštamo da se stvari dešavaju. Tamo smo vođeni, naravno, nekim tekstovima koji su neki pametni ljudi pisali, a mi ih oživljavamo. Ali u našem životu mi tu knjigu koju pišemo, koja je najvažnija od svih knjiga, to smo mi. I mi tu knjigu moramo pažljivo čitati. Ako smo u stanju da se posvetimo čitanju pažljivo neke knjige, zašto, kako to da nismo dovoljno pažljivi i spremni da se posvetimo ovoj knjizi koju mi ispisujemo svojim životom. I da je tumačimo i da je analiziramo, pa to je jedno beskrajno polje. I to u smislu neformalnog znanja može da postane izuzetno važno, ako ne i važnije od bilo kakvog formalnog znanja. Jer onda sigurno to pitanje ne bi usledilo da li je život fair prema meni ili nije život fair prema meni. Da li sam ja fair prema sebi? To može da bude pitanje. Ljudi sa iskustvom znaju da jedno je formalna stvar kad nešto učiš, čitaš, misliš da znaš, a dosta toga u poslu, u radu, kasnije shvatimo da ne mora baš da bude uvek tako. Dosta toga se koristi, naravno, dakle kao neko predznanje, kao nešto što možemo iskoristiti, ali veština je nešto što je posebna stvar. Znači nešto što se stiče
upravo o situacijama u životu i iskustvom kasnije. Prilikom odabira studija koje studiraš, prilikom tvojih nekih važnih odluka, koji je uticaj tvoje porodice na tebe? Da li je to samo tvoja odluka ili si ipak dozvolio da tvoja porodica utiče na tebe za važne odluke? Da, pa nadovezit ću se takođe na profesora, jer pre sam dosta razmišljao o tome šta će biti, šta će se tada desiti. Postavim sebi neki cilj u budućnosti i onda živim u budućem cilju, u nečemu što još nije se ni desilo. Nego se ja tome nadam da će se desiti. I sad sam tek jako sitnim koracima krenuo da učim koliko je u stvari dobro živeti ovde, u ovom momentu, sada. Jer neke stvari jako lako mogu samo da prođu ako si ti tamo, a nisi ovde. I što se tiče odgovora na tvoje pitanje, malo je falilo da dosta utiče. Nekako sam, gurao sam ovo što sam ja želeo. To je ovo što sam na početku rekao. U ovom momentu sada. I time sam se nešto malo vodio dok nisam došao ovde gde jesam da naučim šta stvarno znači ovde i sada. Znamo svi, živimo u društvu koja nije baš najstabilnije što se tiče finansijske situacije, te s te strane naravno bitno svakom roditelju da dete u budućnosti ima sredstava da samo sebe izdržava dovoljno, da živi lepo, jer je to cilj svakog roditelja i svakog čoveka generalno, te s te strane je jako bitno skupiti hrabrost i otići u nešto što i nije toliko profitabilno ukoliko tebe čini srećem. Jer smatram da u svakom slučaju, ako si dobar u nečemu, šta god to bilo i koliko god to profitabilna profesija bila, ako se pokažeš, ako to voliš, imaš šansu da budeš dobar. A ako budeš dobar, ta finansijska neka dobit i jednostavno pare, novac, sve to zajedno će doći ukoliko si ti najbolji ili vrlo dobar u tome što radi. Profesore, da li bi vi nešto možda dodali? Divno, evo, slušam, da, apsolutno ste u pravu sve. Za mene je uvek novac bio posledica. Posledica nečega, da. Nekad ga je bilo više, nekad bilo manje, ali ne mogu da zamislim taj trenutak u svom životu da počnem da organizujem svoj život u odnosu na razmišljanja o novcu, mislim, jer to bi za mene značilo propast. Evo, čuli smo kako porodice i najbliža okolina utiču na naše studente, ali činjenica je da mladi počnu da se zrevaju tek kada se odvoje od roditelja. Dokaz za to je u delu mozga striatumu, koji je aktivan do sredine 20. godina. Tada se manja hiperaktivnost i počinje odgovornost. Budite odgovorni. Izbor je u vama, jednako koliko smo mi zahvalni svima u studiju na učešću u divnoj debati. Vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav!